Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa državnim ministrom za odbranu Ujedinjenih Arapskih Emirata o situaciji na Kosovu i Metohiji te o kretanjima u regionu Zapadnog Balkana, a razgovarali su i o jačanju vojne saradnje. Aleksandar Vučić je na sastanku sa ministrom Ujedinjenih Arapskih Emirata iskazao posvećenost Srbije da zajedno sa prijateljima i partnerima nastavi da radi na rešavanju izazova i pretnji regionalnom i međunarodnom miru i bezbednosti. Napomenuo je da Srbija pridaje poseban značaj partnerstvu i prijateljskim vezama sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima i zahvalio se šejku Muhamedu bin Zajedu koji je lično doprineo neraskidivim bilateralnim i ekonomskim vezama. Mađarska i Srbija će sa kineskim partnerima graditi najveći, najbezbedniji i po protoku saobraćaja najbrži granični prelaz u Evropi, rekao je mađarski šef diplomatije Peter Szijjártó tokom posete kineskog predsednika Si Jinpinga Mađarskoj. Ministar spoljnih poslova Mađarske najavio je da će srpski i kineski partneri razmotriti kako da u što kraćem roku počnu gradnju naftovoda između Mađarske i Srbije. Istakao je da je poseta kineskog predsednika Si Jinpinga Budimpešti od istorijskog značaja, kao i da je razgovor između mađarskog premijera Viktora Orbana i kineskog lidera bio izuzetno uspešan. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković razgovarao je danas sa ambasadorima i predstavnicima zemalja Kvinte u Beogradu i sa šefom delegacije Evropske unije Republici Srbiji o predstojećoj novoj rundi dijaloga u Briselu sledeće nedelje, tokom koje će, kako je naveo, glavna tema ponovo biti jednostrana i protivpravna odluka Prištine da ukine dinar i dinarski platni promet na Kosovu i Metohiji, saopštila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Prvo izvlačenje u okviru novog kruga nagradne igre Uzmi račun i pobedi biće organizovano sutra, kada će biti dodeljena dva stana u naselju Zemunske kapije u Beogradu, najavio je prvi potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali. Ministar Mali kaže da je nagradnim fondom za prvi krug obuhvaćeno 10 stanova u vrednosti od 1,9 miliona evra. Naglašava da je za vladu Srbije ova nagradna igra veoma važna, jer na taj način direktno sarađuje sa građanima i zajedno sa njima se bori protiv sive ekonomije koja donosi štetu celom društvu. Povodom nedelje sećanja i zajedništva, ali i nedelje Crvenog krsta, osnovna škola Boško Palkovljević Pinki organizovala je humanitarnu akciju prikupljanja paketića za decu korisnike Crvenog krsta. Đaci, učiteljice i roditelji udružili su snage kako bi se na licima mnogobrojne dece našli samo osmesi. Mladi Staropazovčani pokazali su veliko srce i spremnost da pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Njihova posvećenost i angažovanje potvrdili su da svet postaje lepše mesto kada se ljudi udruže u nameri da šire dobra dela. Ova akcija nije samo materijalna pomoć, već i gest ljubavi i podrške. Preko 200 paketića biće prosleđeno deci korisnicima Crvenog krsta, pružajući im osnovne potrepštine, ali i trenutke radosti i nade. Sutra će se održati četvrtu godinu za redom manifestacija Đokijada u Belegišu. Iako se organizuje svega nekoliko godina, postala je kultna širom Srbije po svom šaljivom karakteru i zanimljivim takmičenjima. U ovom selu 51 osoba nosi ime Đorđe, te se tako došlo na ideju da se osnuje istoimena manifestacija koju će predvoditi udruženje imenjaka iz Belegiša. Đorđe Radaković, predsednik udruženja, rekao je za radio televiziju Stara Pazova da takmičari dolaze iz Kikinde, Srbobrana, Novog Sada, Boljevaca, Rume, Batajnice, Petrovca na Mlavi. Ideja je da Đokijada kroz godine preraste u internacionalnu manifestaciju. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 13. maja od 9 do 10 časova u Staroj Pazovi bez struje će ostati ulica Ćirila i Metodija oko broja 67. Istog dana od 11 do 12 časova struje neće biti u ulici Tajovskog oko broja 15.
Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na Mastersu u Rimu, pošto je sinoć pobedio Italijana Lorenza Sonega rezultatom 6-3, 6-7, 6-3. Meč je trajao 2 sata i 31 minut, a završen je duboko iza 1 sat posle ponoći. Njegov naredni rival biće Argentinac Sebastian Baez. Sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i u većem delu zemlje suvo vreme. Najniža jutarnja temperatura do 12, a najviša dnevna sutra do 24 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.